Zahvaljujem, uvažena potpredsednice. Poštovana ministarko Kisić Tepavčević sa saradnicima, uvažene dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Srbije, pre svega želim da zahvalim ministarstvu koje je predlagač ovog zakona na zaista dugo čekanom zakonu koji je stigao u Skupštinu kao zaista gotovo savršen predlog, bez obzira što će kao i svaki zakon u nekom trenutku verovatno u skladu sa vremenom koji praktično pojede svaki zakon do kraja, trpeti određene izmene, ali ovakav kakav jeste zaista dugo očekivan, predstavlja jedan veliki korak i hvala vam na sveobuhvatnom predstavljanju zakona. Potakli ste jednu jasnu diskusiju upravo ovde u parlamentu među poslanicima i ja se nadam da će zaista našim građanima, pogotovo korisnicima socijalne pomoći, danas biti jasnije šta podrazumeva uvođenje ovog zakona. Dakle, pravednija raspodela svakako je jedan od benefita koji će biti praktično dobijen i proizaći iz primene ovog zakona, jer socijalna pravda u jednoj uređenoj državi nije nešto što ne možemo da dostignemo. Svakako da je ovo prvi korak i da je Srpska napredna stranka ovde u poslaničkom klubu zaista prepoznala i po ovoj kvalitetnoj raspravi i vidimo da je ovo jedan od dragocenih koraka upravo u borbi protiv siromaštva. Iako predstavlja jedan zapravo tehnički zakon koji će napraviti praktično jedan elektronski registar i omogućiti i vama u ministarstvu da sagledate praktično potrebe svakog pojedinca, on ipak predstavlja jednu ozbiljnost, kažem, posle toliko vremena, jer to je rečenica koja se ovde danas zaista mnogo puta čula, da posle gotovo desetina godina dobijamo ovakav zakon koji je dugo bio u najavi i sasvim je sigurna da odgovorna država Srbija, na čelu sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, naravno Vlada Republike Srbije, grade sistem u kojem će biti prepoznata potreba svakog pojedinca. Zapravo da zaista vrednujemo apsolutno i bitna nam je svaka potreba pojedinca, pokazali smo u mnogo puta u prethodnom periodu, vrlo kratkom periodu. Ne zadirući dalje u sve ono što je vlada učinila i naravno predsednik Republike, mogu samo da se osvrnem na poslednje dešavanja koja se tiču borbe protiv epidemije koronavirusa, gde smo zaista pobrali sve aplauze praktično sveta, gde smo ne samo uspeli da pokažemo da možemo da budemo najbolji u organizaciji, već smo najbolji i u onome što je zapravo sada ključno i najbitnije u ovoj borbi, a to je nabavka vakcina, gde je predsednik Srbije Aleksandar Vučić, kao što je moj kolega Jovanov maločas i rekao, zaista svojim autoritetom koji je izgradio međunarodnim ugledom uspeo da prosto nabavi, i prvi smo i jedini u svetu apsolutno po tome, tri vakcine i naši građani zaista mogu da izaberu vakcinu po svom nahođenju i po svojoj volji. Takođe, mislim da je jako važno spomenuti da smo i po broju vakcinisanih drugi u Evropi i to mesto svakako da čvrsto držimo i da smo u visini te liste i kada se radi i o svetu, a da svakako nećemo na tome stati, da nećemo posustati, nego da ćemo apsolutno taj progres nastaviti u budućnosti i pokušati da u što kraćem roku imunizujemo najveći deo našeg stanovništva, pokazuje upravo i vest koja je danas stigla od predsednika Republike, a to je da sledećih 500.000 doza kineske vakcine stiže sutra. Dakle, ni u jednom trenutku, s obzirom da smo sada u revakcinaciji, naše stanovništvo neće ostati bez i jedne mogućnosti da se ponovo prijavi, ponovo vakciniše, odnosno kroz ovaj sistem koji je praktično pohvaljen kao najbolji u svetu, mi ćemo uspeti za vrlo kratak period da dostignemo kolektivan imunitet kojem zapravo teže svi u ovoj nevolji. Takođe, da smo u nameri ozbiljni da izgradimo jedan sistem u kojem će pojedinac biti i zaštićen, ne samo zdravstveno, već i na svaki drugi način, a posebno kada je u pitanju bezbednost građana, to smo pokazali vrlo jasno u prethodnim danima kada smo se snažno, precizno obračunali sa mafijaškim grupama koje su pretile bezbednosti Srbije svakako, ali ono što je
u ovom trenutku zaista nešto što je i predmet istrage, pretili i životu i bezbednosti predsednika Republike Aleksandru Vučiću. Međutim, iako kažem, ovo je jedna borba koja je sasvim sigurno operacija koja je dugo i planirana, ona do kraja mora biti sveobuhvatna. Na što mislim? Hoću zaista decidno ovde to da razložim. Mislim upravo na one koji su zapravo doveli do toga da napad na bezbednost predsednika Republike, kogod bio, u ovom slučaju jeste Aleksandar Vučić, ali i na članove njegove porodice, konstantnom kriminalizacijom, konstantnom, znači to nije nešto što traje možda mesec, dva, to traje godinama unazad i plasirano od strane bivšeg režima, konkretno Dragana Đilasa kao idejnog tvorca svake od izmišljenih afera kriminalizacije predsednika, njegovog brata Andreja Vučića i Danila Vučića, do onoga koji je glasnogovornik i koji je dovoljno, ne mogu da kažem da je to hrabrost, to je po meni ludost, neko ko može da iznese gomilu neistina i da svoj gotovo već nepostojeći obraz ukalja, ako je to moguće još više, to je Marinika Tepić, koja je konstantno, zajedno sa još određenim predstavnicima opozicije, uspevala da na dnevnoj bazi izmišlja afere i da na taj način zaista predstavi predsednika Srbije, kažem, i članove njegove porodice kao legitimne mete koje u ovakvim okolnostima, ja zaista ne smem ni da pomislim šta smo mogli da očekujemo kada smo kod jednog od kriminalaca, odnosno kod kriminalne grupe, u pretresu kada su pronašli snajpersko oružje koje, ne samo to, već videli smo i snimke kako su imali i vršili vežbe kako bi naravno što bolje i efikasnije iskoristili to oružje, da su čak našli izvršioca. Ostaje samo da se pitamo, a ne treba nam mnogo da se pitamo jer odgovor zaista cela Srbija zna, znamo i mi ovde, kome je taj snajper zapravo bio namenjen. I tu leži apsolutno sva opasnost onoga što i ja mislim da su upravo oni koji su te kriminalce prvi krenuli da brane kada su uhapšeni. Znači, vi imate jednu organizovanu mafijašku grupu koja je pretnja svim građanima Republike Srbije, gde god se nađe. Videli smo da su tu u pitanju zverska mučenja, zverska ubistva, pljačke i raznorazne druge krimogene radnje. Vi imate, znači, naravno pohvalu svakog normalnog čoveka. Ne, vi samo u Draganu Đilasu i Mariniki Tepić imate nekoga ko se našao da prvi ustane i da glumi advokata svakom od pripadnika ove kriminalne grupe. Pitamo se zašto? Pitamo se tako, a možda sad postaje jasnije kada odgovor na to pitanje možemo upravo da uputimo javnosti Srbije, da sada možda potpuno postaje jasnije čemu afera Jovanjica, čemu još milion izmišljenih afera koje su se nizale gotovo svakodnevno. Jesu li one bile nekakva distrakcija kako mi ne bismo znali što se zapravo smera? A videli smo da ni Draganu Đilasu, ni Mariniki Tepić društvo krimogeno nije ništa novo. I podsjetiću vas, vrlo ću vas rado podsjetiti s obzirom da ja mislim da ovu javnost ipak nije dovoljno puta ni pokazano, ni dovoljno puta govoreno na ovu temu. Zašto i kako je moguće da su Dragan Đilas i Marinika Tepić napravili gotovo porodičan album sa svim najvećim kriminalcima u Srbiji? Pa čekajte, nemoguće da su se slikali ovako, znači ja bih volila da mogu sve ove slike odjednom da vam pokažem, ali ne mogu, pa ću jednu po jednu. Da li je realno da Dragan Đilas u svakom momentu naiđe baš na ulici na kriminalca? Ja razumem da ga pošten svet zaobilazi. Ja razumem da će svaki pošten čovek da mu uzikne lopove i da ode. Da mu kaže isfrustriran šta misle njegove politici njemu. Ali kako baš uvek da traži baš, eto, slučajno, kako on kaže, neki od kriminalaca, ovo mu inače i deo, koliko sam razumela, rodbine bio, kako to da se on uvek nađe u njihovom društvu? Ja sam sigurna da tu postoje neki zajednički poslovi. Zajednički poslovi koji sada dolaze u fokus kada se hapsi ova kriminalna grupa i kada čujemo iz sredstava javnog informisanja da pojedini od njih, konkretno Marinika Tepić, možda i ima određene veze sa određenim članovima ove mafijaške grupe. Dakle, kako to da se Dragan Đilas nađe baš u društvu Milutina Bakića, koji je uhapšen sa 66 kg marihuane? Ovo je čovek koji je predsednik opštinskog odbora ili opštinskog odbora Kuršumlija. Kako je moguće da je baš na njega Đilas slučajno naleteo? Ili je to možda u nekoj njihovoj poslovnoj kombinaciji izračuno da bi bilo dobro već kada mu vodi poslove da mu vodi i stranku? Ili recimo ovaj slučajan, kako Đilas kaže, susret sa Vladom Japancem.
Na što vas ova slika asocira? Ovo je pripadnik Zemunskog klana. Pripadnik Zemunskog klana koji Dragana Đilas sa svojim osmehom na licu prijateljskim, jer ovde se očigledno ne radi o slučajnim prolaznicima i ljudima koji se ne poznaju, smešta upravo u kontekst 2003. godine. Kada su ovi ljudi, a vi sad birajte na slici koji od ovo dvoje, ubili sopstvenog premijera. Kako to Dragan Đilas uvek nađe sebi mesto da se slika pored nekog kriminalca? Ali bilo kako, ja ću vam samo jednu stvar reći. Ispitati ovu vrstu veza Dragana Đilasa i Marinike Tepić je ključno, ne samo zarad ove situacije u kojoj danas imamo uhapšenu kriminalnu grupu koja je pokušala da očigledno ovim snajperom izvrši atentat na neko bitno lice, već u kontekstu onoga da ovi ljudi pretenduju da opet nasilno preuzmu vlast. Preteći upravo danom D posle izbora koji bi značio otimanje legitimno izabrane volje naroda, a to je ono što Dragan Đilas obećava dan posle izbora kad god oni budu bili, i to je već vrlo otvoreno i vrlo jasno, a ja se pitam da li će možda ovi ljudi biti deo tog scenarija. Da li ćemo iste scenarije dozvoliti i gledati kao što smo gledali letos, kada smo pod izgovorom, dozvolite mi samo da nađem fotografije, pod izgovorom nekakvih demonstracija protiv mera koje je Vlada Republike donela i krizni štab kako bi zaštitila zdravlje i živote građana Republike Srbije, imamo huntu Đilasovih poslušnika, a i Marinike Tepić, jer kasnije ću se, dragi narodni poslanici i dragi građani Srbije, osvrnuti i na lik i delo Marinike Tepić i njenu povezanost sa kriminalnim krugovima. Je li ovo ta slika koja nas čeka dan posle izbora? Je li ovo slika koju Dragan Đilas obećava već danas? Je li ovo slika koju će pokazati evroparlamentarcima i pokušati da objasni da ovo nije njegovih ruku dela? Mislim da neće u tome uspjeti, ali vidjet ćemo. Dakle, molim da nadležne organe da ova borba zaista bude dosledna i sveobuhvatna kako bismo zaista sprečili da u budućnosti možemo da od predsednika države pravimo legitimnu metu, kao što pravi Marinika Tepić svakog dana i kao što je i danas pokušala dolaskom u Pančevo da napravi jednu uličnu predstavu, jednu uličnu konferenciju za novinare, jer ja više ne znam na što to liči, ali znate, to je jedna od onih koja inače kuka kako je prinudno iseljena iz Pančeva jer joj je bila ugrožena bezbednost. Drage moje kolege, dragi građani Republike Srbije, ja sam Pančevka. Za razliku od nekih, ja sam rođena u tom Pančevu i vrlo dobro poznajem svoj grad. I Marinika Tepić kada kaže Pančevo je moj rodni grad, laže vas, jer Marinika Tepić nije rođena u Pančevu. Ali sve jedno, mi smo banatsko mesto, vrlo smo gostoljubivi, druželjubivi i kogod kaže da je iz Pančeva i da je Pančevo njegovo, što bi rekao Mika Antić, Pančevo je kad se vratiš, dobrodošao je. Ali ono što ovu, pa ne mogu da kažem ni političarku, ja više ne znam da dam naziv bavljenju politikom na ovaj način, niti želim. Kad god Marinika Tepić ima nameru da dođe u Pančevo, a iz Pančeva nije otišla zato što je bezbednost bila ugrožena, već zato što je, dva su razloga, našla mnogo bolji i konforniji način za život, a jedan od razloga jeste jedan luksuzan stan koji je kupila u Novom Sadu, gotovo veličine jednog ara, koji se nalazi u samom centru Novog Sada, gde je odlučila da je vreme da živi u skladu sa onim koliko zarađuje. A možete misliti na koji način, i to je odlično pitanje, kako je Marinika Tepić zaradila stan od preko 100 kvadrata u Novom Sadu? Dakle, otišla je zbog konfornijeg i luksuznijeg života. Da se odmah razumemo, dakle, to kakve ona neprijatnosti doživljava na ulici od stanovnika i građana Pančeva, to je nešto drugo. Znate, ja kada prođem svojim gradom, uvek se pozdravim sa svojim komšilukom, uvek popričam sa starijim sugrađanima kojima je uvek potrebna pomoć, pa ako ne i pomoć, onda samo razgovor. A mi smo danas upravo imali na delu, videli na koji način Mariniku Tepić dočekuju, kako ona kaže, u svom rodnom gradu. Ovo je jedna od slika njene poslednje posete Beloj crkvi. Tada je dočekana sa povicima lopužo, lopove. Danas su je građani Pančeva koji su se okupili, jer je konferencija održana u samom centru grada,
dočekali uzvicima tajkunko, lopužo, a sve ono drugo što su usput rekli zaista nije mesto u ovom domu niti lepo, niti kulturno izgovoriti. Ali svakako da jeste nešto što odražava sliku Marinike Tepić i predstavlja pravi razlog zašto Marinika Tepić ne može da živi u Pančevu. Zato što je vrlo dobro poznajemo, zato što nam je jasno na koji način je pokrala pokrajinski budžet dok je predstavljala i nas, građane Pančeva, u pokrajinskoj vladi kao ministar zadužen za sport i omladinu. Ja sam pomislila da će Marinika Tepić, ako i malo obraza ostalo, danas u Pančevo da dođe, pošto je došla ispred sedišta Srpske napredne stranke, najmanje da se izvini predsedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću, vladi Republike Srbije, ali i vama, gospođo ministarka, jer vi ste član kriznog štaba i bili ste zaista na čelu u borbi protiv ove epidemije i ovim putem vam se na toj borbi i na svemu što ste uspeli da istrpite u vrlo kratkom javnom pojavljivanju izdržali. Na tome vam hvala, zahvaljujem vam se u ime svih građana Republike Srbije i ohrabrujemo vas i imate puno našu podršku da nastavite tu borbu podjednako hrabro kao i do sada. Dakle, ja sam zaista mislila da će se Marinika Tepić danas izviniti, da će se najmanje u ime Dragana Đilasa izviniti, koji, kako smo videli juče, jeste stajao u redu kako bi primio rusku vakcinu. Isti Dragan Đilas koji je pisao Evropskoj uniji kako bi se žalio na Republiku Srbiju da ne može da nabavi vakcine, kako smo mi nesposobni, kako nam niko dati vakcine neće zbog politike koju vodi predsednik Srbije Aleksandar Vučić, pa onda predsednik nabavi kontingente vakcina koje niko na svetu nije uspeo da nabavi, pa bivamo pohvaljeni od čitavog sveta, pa nas pohvali Angela Merkel, pa u svakom bitnom svetskom časopisu mala Srbija se pohvali sa rezultatima, mnogim rezultatima. Jedan od tih jeste imunizacija, drugi ne manje važan jeste rast BDP-a i napredak ekonomije. Jedna Srbija bude pohvaljena, a Dragan Đilas, posle svega što je rekao, stane u red da se u isto toj Srbiji, gde je predsednik Srbije Aleksandar Vučić, vlada Republike Srbije, krizni štab koji je toliko kritikovao, organizovao upravo ovu vakcinaciju i u tom redu, naravno, komentar posle toga je bio vrlo brzo, efikasno dobio svoju vakcinu i ja na ovaj način želim da kažem i svim ostalim građanima, dođite, primite vakcinu. Naravno, budite zdravi, nama jeste cilj da vodimo računa o bezbednosti i zdravlju svakog stanovnika, bez obzira šta oni mislili, šta oni radili, vakcina jeste civilizacijska tekovina. Ja sam očekivala da će se Marinika Tepić, pored toga, danas izviniti možda i za sve o neosnovane i šizofrene propagande kriminalizacije koje je širila o predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću i njegovom bratu Andreju Vučiću, Danilu Vučiću, sinu, pa čak i o trogodišnjem Vukanu, kog su vrlo često spominjali bez imalo srama. Da će se izviniti za svaki pokušaj državnog udara koji je planirala sa svojim gazdom za kojeg inače radi i zaista sam zahvalna koleginici Biljani Pantić-Pilji koja je direktno pitala gospođu Tepić za koga radi. Jer to je ne tako nevažno pitanje. Možda nekome, ali za građane Republike Srbije je jako važno gde Marinika Tepić radi. Marinika Tepić radi u Direkt mediji za Dragana Đilasa. Radi u njegovoj kompaniji. Dakle, Marinika Tepić je praktično neko ko izvršava za platu naloge Dragana Đilasa. Pomislila sam da će se možda izviniti za povezanost sa narkodilerima, da će se svakoj majci koja je svoje dete, nažalost, izgubila zbog konzumiranja narkotika, izviniti jer je ona upravo ta koja je u javnom prostoru i tekako prisutna, bila viđena, slikana, ali ne samo to, već godinama sarađivala sa različitim narkobosovima, jedan od njih, za kog su danas pitali građani Pančeva, jeste Novak Filipović. Nažalost, građani nisu dobili od Marinike Tepić odgovor. Upravo onaj isti Novak Filipović koji je pronađen sa 6,6 kg marihuane, sa nedozvoljenom
municijom isti Novak Filipović od koga je Marinika Tepić kao od svog prvog saradnika tražila da iseli novinara Miću Milakova iz Pančeva. Pomislila sam još da će možda se usuditi pa izviniti upravo za ono što sam napomenula na samom početku, a što građane Pančeva zaista dovodi do tog revolta koji je osetan svaki put kada se licem u lice susretnu sa Marinikom Tepić, to jeste krađa pokrajinskog budžeta. Da će se izviniti u ime svog novca koji je na sumnjive načine dolazio, tražio put do Marinikinih prvih saradnika, da će se izviniti za banatske šore kojim je opljačkala pokrajinski budžet, da će se izviniti za projekat koji je nakaradno nazvan Seks za početnike, a koji je ona vodila i na osnovu kog su se milioni slili godinama, slivali u džepove njenih partijskih prijatelja, njenih partijskih kolega, a znamo gotovo sasvim sigurno da je novcem od ovog projekta u iznosu od 6,7 miliona renovirana kuća njenog tadašnjeg partijskog kolege, nemojte me pitati kog, jer de facto je najteže snaći se o tome kada je u kojoj godini Marinika bila u kojoj stranci, ali njegovo ime je Dušan Jakovljević. Da li će se izviniti možda zbog toga što je dodelila novac beton klubovima u nekim š ligama? Da li će se izviniti zato što je dodelila milion dinara upravo ovom Novaku Filipoviću za nepostojanu teretanu i fitness klub iz pokrajinskog budžeta, iz džepova građana i Pančeva i autonomne pokrajine Vojvodina? Da li će se izviniti zbog toga što je iselila Nacionalni savet Roma iz prostorija koje su im sa pravom dodeljene u Pančevu? Da li će se izviniti zato što je bezbroj i milion puta slagala građane Pančeva, pokušala da izmisli afere kojima bi kriminizovala predsednika Republike Srbije, kojima bi dovela u zabludu građane Republike Srbije, kojima je praktično na čelo predsednika Srbije stavila metu zajedno sa Draganom Đilasom, zajedno sa njihovim medijima? Mislim da to izvinjenje koje ja možda očekujem do nas neće nikada stići, ali ne treba nama Marinika Tepić da se izvinjava, ona treba da se pre svega za svoje delovanje, za svoju politiku izvini građanima Republike Srbije koji su odavno shvatili svu vrednost njene politike, shvatili su sve ono što je, gledali su na kraju krajeva na delu, sve ono što je Marinika Tepić radila u toku svoje političke karijere preletanja od jedne do druge stranke. Stoga, mislim da to izvinjenje nećemo nikada dobiti, ali sasvim sigurno ono što hoćemo jeste sud koji je najpreči, a to je sud građana na izborima. I iskreno, ja sam sigurna da kao i ovoga puta kada su se krili iza reči bojkot, sasvim sigurno sledeći put, odnosno na sledećim izborima, stvari će izaći na čistac i bit će jako i vrlo jasno na koji način, koje mišljenje građani Republike Srbije imaju i o Mariniki Tepić i o Draganu Đilasu, ali i o svim aferama koje se vezuju za njihova imena i svim povezanostima, a na kraju krajeva i ovom porodičnom albumu sa narkodilerima. Hvala vam.